Automedija. Vožnja u kojoj mašta postaje stvarnost. Na sav glas. Kada sam čula da je novi album jedne od mojih omiljenih grupa Van Gogh gotov, odmah sam pozvala Đuleta, ne bi li vam prenela novosti i bar malo dočarala kako su se jedna od najpopularnijih rock grupa obratiti publici ovoga puta. Još preko telefona Đule mi je rekao da još nije vreme da govorimo o tome, ali na moje insistiranje pristao je da se vidimo na popodnevnoj kafi u jednom beogradskom kafeu. Hoćeš li mi doneti nove pesme da preslušam? Upitala sam ga. Hoću, rekao je on i nije me slagao. Kada sam odslušala prve dve numere, usledilo je moje sledeće pitanje. Kada će biti promocija albuma? Odgovor koji sam dobila je bio potpuno neočekivan, a Đule je svoj komentar za Automediju dao na sav glas. Ne menjajte frekvenciju. www.autobrief.com Autobrief. Sadržaj koji osvaja. Autobrief.com. Na sav glas. Šta je promocija albuma? Ako biste meni postavili ovo pitanje, ja bih odgovorila: idealna prilika da se okupe mediji i da na sav glas objave minuli rad umetnika od kog publika očekuje pozitivne iznenađenje. Zvonimir Đuk i Đule iz Van Gogha ne misli tako. Preslušavajući njegov novi album Labirint, koji će najverovatnije u junu biti i u prodaji, upitala sam Đuleta kada planira da napravi svoju promociju. Pogledao me znatiželjno i rekao: a zašto bih ja to uradio? Promocija albuma više nije prilika da se presluša novi materijal, već mesto gde se okupljuju novinari željni dobre gozbe. Pritom u novinama i na televiziji nećete čuti kritički osvrt na vaš rad, već informacije poput onih ko se kako obukao, ko je s kim došao i da li je na pomolu možda neka nova veza. Ko još mari za uložen trud i rad koji sam ja uložio u 10 novih pesama? Dodaje Đule na sav glas. Uvek će na ovim prostorima biti ono loša vest, najaktuelnija vest i najbolja vest. Uvek će na ovim prostorima sise i guzica, neke glupače koje je juče došle sa neke njive, biti udarna i aktuelna vest. Uvek će vam ono netalentovani ljudi koji, kako da vam kažem, da me pitate ili da sami pročitate po novinama pola imena, ma kakvi, 90% imena ne znate ko se čime bavi, ko kakvu pesmu ima, zašto je taj lik takav, tako pozicionira, te cajke koje pevaju te neke pesme i ta neka ekipa koja je non stop zastupljena na svim zabavama, taj lažni jet set koji se tako predstavlja, nema ni jet seta, mislim, se razumem u startovi kad vidite crveni tepih u inostranstvu, vi znate ko je tu zbog čega i ko je u kom filmu glumio i ko je pisao koju muziku i ko je pevao koju pesmu, ko je tu upravo zbog toga što jeste to što jeste. A vi na ovim prostorima imate tu neku lažnu stvarnost koju predstavljaju upravo ti neki ljudi za koje ne znate, da vas pitam, koja je njihova pesma, vi ne bi znali, a oni su na naslovnim stranama. Nekada su mediji, a posebno televizije, imale pozitivan uticaj na razvijanje nacije i stila, dok je danas jedino važno da li je na grafikonu istaknut pik u odnosu na konkurenciju, smatra Đule. Kako može da utiče nešto u pozitivnom smislu na razvijanje mentalnog sklopa, stava, svesti? Svedoci smo svi da je sve pretvoreno u nešto što se zove rejting i brojke, koji ukazuje na gledanost. Jasno je, kada je gledanost, kad su rejting, kad su brojke, onda su to termini za koje se hvataju sponzori, oni plaćaju reklame. I ta jedna kompletna medijska paleta je pretvorena u jednu berzu koja je obezglavila romantiku, obezglavila smisao i dovela do potpunog kolapsa u tom nekom suštinskom smislu ono realnih vrednosti. Izbrisala ga sa lice zemlje. Gde nestade romantika uz koju smo nekada odrastali, pita se Đule Van Gogh. Normalno je da u meni ima gneva i besa, jer mi se čini da smo se pretvorili u mašine koje imaju samo jedan cilj, pravljenje novca. Ja ne želim da u tome učestvujem, jer smatram da kada čovek nešto radi iz duše, biva nagrađen, dodaje frontman Van Gogha. Ja znam da mediji trče za novcem i to je jasno, ali hajdemo da bar na trenutak budemo ljudi, da počnemo od činjenice da bez romantike teško da ima estetike. O, kako je to teško i kako mi je žao što govorim na ovim stvarima ovako. Ali moje mišljenje je da je tako. Možda se neko neće složiti,
prihvatam, ja o tome mislim tako. I to je moj stav. A kakav je vaš stav? Voljela bih da znam. Pišite mi. sanja@automedia.com. Inače, Đule mi je otkrio gotovo sve detalje oko novog albuma grupe Van Gogh, koji nosi naziv Labirint, pustivši mi pritom i pesmu koja je na najbolji način opisuje njegov način života. Potpuno autobiografski. Saznala sam još po nešto, ali o tome u nekoj od narednih emisija. Slušajte Automediju, jer kao što Đule reče... Sanja, dobar ti je ovaj naziv emisije Automedija. Slušali ste Automediju. Produkcija B2B Interactive Medijska grupa.